Tako da bolji točak nisam imao od ovoga. A sad i motorčić vidio. APN4. Honda 250. Honda 250. A onaj automatik bio? Nije. Šta je biše? 6 brzine. A penac neki? Ne bre, Honda Enduro. A ovaj što si prodao bio neki... 5. Sad mogu u Jagodinu da dođem kod tebe na motor i na star put. Samo ne smijem